E, sećam se kako je to svečanost bilo. Kad se ovo otvaralo. Vizitorski centar. Spuštene roletne. Centar za posetioce, bravo. Kaže, tu će biti seminari. Dolazit će studenti Šumarskog fakulteta. Evo šta je sad. Ovo kao da je nova malo. Nove zastave, to je lepo. A i svetiljke nove. Bravo. Evo i ovo je kao novo. Ne znam gde je skara ovde. Ovde fali skara. Evo to je to. Gde si Medo? Medo, Medo. Medo Bronto. Evo. E, tu kad smo dolazili, tu smo igrali futbol. Na ovom terenu. Tamo ima nekog. Dobro, to je odmaralište tu.